Malo sam krući. Dobrodošli u novi bazin. Moja današnja gošća nije ovako kruta kao ja. U pitanju je glumica i prepoznatija po nadimku žena od gume, Milena Radulović. Znate po ulogama Balkanska međa, Toma ili Super Deep, a trenutno je možete vidjeti u predstavi Alisa u zemlji strahova u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Nadam se će se dopasti novi bazin, tako da idemo odmah na špicu i da upoznate Milenu. Sa mnom je Milena Radulović. Ćao. Zdravo. Kako si? Evo, dobro. Napokon sam je uhvatio posle silnih obaveza snimanja. Kaži mi, kako tebi počinje jedan dan u, da kažem, kad se probudiš? Koje su tvoje neke najosnovnije rutine? Pa ja nigde ne polazim da ne doručkujem. To nekako moram, pogotovo kad idem na posao i sve. Ali generalno volim doručak. Doručak mi je omiljeni obrok. Volim da spremam ove razne varijante. I to mi je nekako onako dobar početak dana, jer pripremanje hrane mi nekako pruža neku koncentraciju i neki mir, onako da polako uđem u dan i pijem kafu. Ja sam ono malo zavisna od kafe, ne mogu da otvorim oči bez kafe, tako da... A imaš tu negde u toku dana da odvojiš vreme i za trening? Koliko puta otprilike nedeljno odvojiš vreme, ako odvojiš? Pa ja imam tako periode kad baš se posvetim tome i kad nekad se dešava da zbog posla, evo kao sad dok sam radila u predstavu Alisa u zemlji strahova, da zapravo uopšte ne stignem. Znači, ja moram potpuno da prestanem da bi nešto završila ili dok nešto radim, tako da... U principu, to ide periodično, ali kad vežbam, onda vežbam po 3-4 puta nedeljno. I koje si tipove treninga sve do sad probala? Šta ti najviše prije? Pa, prvo sam se bavila sportom, bavila sam se plivanjem, tenisom, a onda sam kasnije, kad sam već bila tinejdžerka, prešla na latinoameričke standardne plesove da bi nekako malo razvila ženstvenost i da bi se tijelo malo razvilo, pošto već imam široka ramena od plivanja. I onda sam posle, naravno, na fakultetu krenula u teretanu i sve to kako to već ide kad nisi više dete. I ništa, različite te varijante privatnih treninga sa različitim trenerima. Mada ja ne volim mnogo da menjam, imala sam samo dva trenera u životu, Jelenu i Marka. Slobodno spomenuli, da. I ništa, posle toga sam se pronašla u jogi, odnosno to je nešto što... Konačno sam našla to što zapravo volim da radim, jer sam htjela stalno da se vratim u sport, jer ova cijela varijanta gdje ti neke vežbe određene ponavljaš i ponavljaš nekoliko, to me uvek psihički ubijalo. Znači nisi fan imala sam, a imala sam, ne, a imala sam i, kako se zove, DVD, dva komada Cindy Crawford. I onda mi je to mnogo bilo važno. Znači, naprimjer, na tome sam izdržala mnogo, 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 mnogo dugo. Silna letovanja i sve, zato što mi to... Ona me nekako baš inspirisala. Ono, nju kad gledaš, realno, ta dva iz, šta su to, 90. ili 80. ta dva, Sigurno, 80. To mi je nešto, najbolje što se vežbanja tiče. A kaži mi, kad smo, spomenuli bar malo teretanu, dok nisi, omrzla teretanu i trenje tu, koliko puta si otprilike nedeljno išla? Kako si, šta si praktikovala u teretanu? Šta si najviše radila? Pa ne znam, meni su pravili to kao trener mi napravi neki... Ja sam najviše volala da mi naprave tako da ne znam šta me čeka. Jer ako znam šta me čeka, onda počnem da plačem odmah. ako ne znam šta je sljedeće i šta će mi sljedeće dati, nego to bude neka varijanta ovih kružnih treninga i tako dalje. I svaki put drugačije, onda nekako još izdržim ako ne znam šta će da se desi. Želim da se dotaknemo samo o glumi i teretane. Koliko ti je pomogao trening oko glume? Znači, daj da kažem te neke stvari. Pa ja mislim da je fizička spremnost za naš posao baš mnogo, mnogo bitna. Mislim, pogotovo ko radi i u pozorištu i generalno. Mislim, i na snimanju postoje sad različiti filmovi. Ja sam snimala i taj jedan horror, Super Deep se zove, u kojem sam imala dosta, kako da kažem, akcijnih cena da treba i da padneš. Visila sam sa plafona jako dugo, ceo dan. Znači, moraš da imaš nekako telo koje može to da izdrži, ne možeš da, mislim, naravno da dobiješ upalu mišića posle takvog teškog snimanja, ali mislim da čovjek koji se bavi sportom, glumac, mnogo manje ima bojazni, da je to jako, jako povezano. Znači, nega tela i fizička kondicija sa našim poslom, to više ne ide jedno bez drugog. U pripremi za emisiju pričali smo nekim stvarima i bilo mi jako zanimljivo, volio bih i da gledalcima našima spomeneš o tvoji pripremi tokom, ajde da kažem, treninga, učenja, tekstova, trake,
Volio bi da ispričaš šta si tačno sve radila? Pa ne, ja sam jako ozbiljan deo ispita dala učeći tekstove na traci, jer sam shvatila da čovjek dok trči na traci, pošto ja mislim da je to najveće mučenje koje postoji, znači trčanje na traci je stvarno da se ubiješ, ne znam, nešto moraš smisliti, nešto gledati, slušati muziku, nemam pojma. I onda sam ja shvatila da ako stavim sve te tekstove koje treba da naučim ispred sebe i trčim, da pošto tamo negde na pola sata, 45 minuta dnevno, da je mozak do te mere drugačije radi i da je do te mere koncentrisaniji. Da li je sad to zbog kiseonika, ne znam, tog ravnomernog disanja ili jednostavno prebacivanja fokusa, ali da sam ja sve svoje ispite dva puta brže spremala, tako što sam i trčala i učila tekst na traci. I šta te najviše motivisalo, da kažem, u treningu, tj. Da ideš na trening? Zanima me te neke sitnice, znači šta je tebi inspirisalo da ne odustaješ od treninga? Pa isključivo fizički izgled, ne šalim se. Pa ne, naravno da tek sad, kao u poslednje vreme, ja sad objektivno shvatam i kroz jogu sam to uvidela koliko je zapravo to sve važno i za psihu i za neko, dobar neki osjećaj i sve, ali jako dugo vremena ja sam sve to radila isključivo zbog izgleda. A na šta sad najviše obraćaš pažnju kad spominjamo fizički izgled? Da li je trening zbog fizičkog izgleda, neke da kažemo kondicije ili generalne fizičke spreme? Pa sve zajedno, zato što upravo sad kažem da više poslom ovim ne možeš, mislim, sve od tebe zahtevam. Ja mislim da sad svi glumci vežbaju, da svi idu na neke treninge, tako da nema više onih nekih kao sedimo u kafani po ceo dan varijanti, nego svi rade na sebi. A s druge strane, bitno je, od nas se traži da dobro izgledamo. Kako da kažem, to je sad sve zajedno, više to sad već neodvojive stvari. Ona bi da te prekinem na sekundu i da te pitam za jedno pitanje, a to je da li bi birala istinu ili izazov trenutno? To je neka naša mala igrica, pa me zanima zašto si ti više. Istina. Idemo na istinu. Idemo na istinu, a istina je jedno provokativno pitanje, da imamo da ću da me slažeš. Da li je istina da si lagala trenera i da nisi dolazila na trening i da si izbjegavala, išla oko teretane i da nisi smjela da uđeš u teretanu na trening? Da, mnogo puta. Pa ne, nego zato što nekad stvarno ne možeš nekako, već ne tako se desi, ne znam, možda ne znam kako to išlo. Koji izgovor mu daš? Mislim, na kraju, ja mislim da je moj trener više potpuno odustao od mene. Mislim, to je bilo onako, ako dođem, ne znam, znači, dečko se toliko trudio da me motiviše i ja sam stvarno imala neke periode kad baš budem poslušna i dolazim, a onda sam imala razne fore kako da malo sebi skratim muke. Dođem ja, na primjer, dođem, prvo svuda kasnim, to svi koji me poznaju znaju da baš imam problem sa kašljenjem. Danas nisi. Pa eto, dobro, možda pa posrećila sam, a da trudim se stvarno da to nekako iskoreni. Međutim, ja već, znači, zakasnim 10 minuta, 15, onda dok se obučem se polako, ispričam se s pola teretane i onda nekako ajde tih pola sata izdržim. Ali imala sam stvarno i periode kad sam se, u stvari mi je uvijek trebao, to je u stvari stvar. Jako mi je dugo trebalo, bukvalno kažem, tek sada da počnem da imam nekakav odnos da je zapravo meni fizička aktivnost i nešto se meni potrebno da bi se ja bolje osjećala. Ja kad god sam imala neku ulogu u najavi ili neki posao, ja sam toliko bila redovna, toliko se davala na tim trenizima, ostala dalje i sve. Tog trenutka kako prestanem da imam neki kao moram do tog datuma, moram zbog toga, nego jednostavno kao treba ja za sebe nešto da uradim, ja odmah počnem da ne dolazim, da kasnim, ne ugostignem. Već smo spomenuli da ti je pomogao kod nekih uloga trening. Koliko ti je stvarno, znači, da kažem, generalno u životu i privatno pomogla, znači joga, trening, fizička aktivnost, šta ti je sve poboljšalo u kvalitetu života trening? Pa mislim, pre svega nekako neko lično samoosjećanje. I joga u velikom smislu nekako stvarno donosi neku vrstu i mira i potrebna je određena vrsta koncentracije, cijelo tijelo je aktivno sve vrijeme, ne postoji nijedan trenutak da maltene bukvalno skoro cijelo tijelo nije angažovano i negdje ti to predstavlja, u svakom, meni sad već predstavlja neku vrstu izazova i već počinjem da se ložim u smislu da nastavljam dalje, da sad želim ovo, da dostignem ovaj nivo, onaj nivo, tako da to je valjda kad pronađeš neku svoju varijantu, ali da, za to mi je najviše pomogao. Ali evo, i pola faksa sam naučila
tekstove kroz traku, tako da uvijek se nađe neka, neki spoj i neka, neka primjena. Kaži mi usled, ajde da kažem, mnogo obaveza koje imaš tokom dana. Da li uspjevaš da prilagodiš sebi ishranu, da vodiš računa o ishrani i da li hranu spremaš sama ili kako se snalaziš tu? Pa ja baš vodim računa o ishrani generalno. Kod mene, na primjer, jako nisam ja toliko zauzeta konstantno. Znači, kod nas, kod mene barem, ne tako se meni dešava, ali ili radiš ili ne radiš. Znači, ako snimaš te 12 sati dnevno, 15 sati dnevno, 16 sati dnevno, zavisi, na primjer, u Rusiji se radi po 15 sati jako često, a i kad radiš tada, ja sam jednu predstavu radila, ali sam nekako bila ceo dan angažovana i tad samo to, nemaš nikakav privatni život, ne vidiš se s ljudima, ne ideš nigde. A onda i dođe period kad ne radiš ništa, u smislu kad stvarno imaš cijele dane slobodne i možeš da ih prilagodiš sebi kako ti prije. Ja mnogo volim da kuvam i spremanje hrane mi baš pruža ozbiljno zadovoljstvo. Tako da baš vodim računa o ishrani. Ono, odavno sam izbacila, sad sam izbacila gluten kao čisto ajde, pošto mi ne pravi nikakvu razliku. Čak sam da slatko ne jedem uopšte. A mlijeko, mlečne proizvode isto odavno ništa, tako da... Znači, te ne pitam kako varaš sa hranom, ili su to neke slane stvari? Radiš li te neke stvari? Imaš nekad one cravings tokom dana, da se nešto traži, da se jeda, što nije baš popresu? Pa ne znam. Ne. Ili kad si na putovanju, kad to kažeš da si u Rusiji, u Moskvi, pa kad se radiš Srbiju, ja, ti fali imam nešto? Imam strašan problem, da, u stvari najveći moj porok što se hrane tiče je majonez. I ja volim majonez u strašnim količinama, uz sve. I čak imam i svoj recept za majonez i onda napravim svoj domaći majonez od domaćih jaja i kao... Tako da, mislim, to verovatno nije baš neka fina namirnica, ali to je moj najveći... Može se naprijed da bude fit. To je moj najveći greh, ono. U sve bi stavila gomilu majoneza. Vratio bih još malo. Ja sam oni ljudi, ako jedem picu, majonez na picu. A preto možda ne volim toliko picu, nego volim majonez, znači... I palačinke volim, to malo. Malo bi se dotakao s tobom treninga, kaži mi kad je odmor, kad odeš na letovanje ili možda neko zimu ili neku egzotičnu destinaciju, da li tamo treniraš? Pa meni je skijanje već samo po sebi, kuda sve ćeš da treniraš. Mislim, ja skijam super, ono, i godine od malena skijam, tako da to je dosta, se potrošiš u tome. Ali ovako, inače, na odmorima uživam, iskreno. Mislim, ponekad radim, naravno, jogu, to kad mi baš prija, onako, pored mora. I to sve, ali uglavnom odmor je... Uglavnom sam samo vodili fotkice za Instagram. Odmor je odmor, nije. Stvarno sam radila dosta puta. Pa to kad sam u toj dobroj fazi, kad sam u plus fazi s treningom, onda ne prestanem nikad, ali... Voleo bih da nam otkriješ koji su ti planovi za dalje, što se tiče, ajde da kažemo, i karijere i svega toga, ako možeš, ako ne? Ne, mogu, pa evo imamo ove godine u stvari već, tri projekta koje ću snimati u Sankt Petersburgu. Tako da, eto, prebacit ću se tamo prvi put na tako dugo, zato što nisam nikad tamo radila, uglavnom sam u Moskvi radila. Tako da, eto, ta, jedan je istorijski projekat, jedan je onako malo u fazonu nekog stripa i jedan je, da kažem, jedna komedija, onako, doduše od 2000-itim godinama, znači pre 20 godina se dešava radnja, tako da, eto, u principu to je to. Ja ću ispratiti, vjerojatno će svi ostali gledalci. Kaži mi samo za kraj, koja bi tvoja neka generalna preporuka bila svim onima koji nas gledaju, kako da istaju treningu i na što možda obrate pažnju da bi, da kažem, vodili te neki zdravi način života? Pa ja ne mogu, mislim da nisam baš kao istrajte u treningu, a ja imam to 3 mjeseca istrajem, pa onda 2 ne radim ništa, pa opet 3 istrajem. Mislim da je najvažnije da nađeš neki svoj tip treninga koji ti zapravo prija, da to zavoliš kao neki sport koji si volao, kao smo kao klinci svi išli na neki sport i nečem se bavili. Znači da se nada svako se pronađe i poveže sa tim što radi, a ne da ide na traku i žali dan što je ustao i morao da dođe tu, nego da, kažem, nađe svoj neki način. A što se tiče ishrane, da svako shvati da je to jedna samo stvar navike koja kad se dovoljno promeni ti stvarno počneš da uživaš jako u zdravoj hrani, a mislim da je to nestvarno važno za ceo život svakog čovjeka, ne samo za izgled. Tebi neizmjerno hvala što si odvojila vreme za našu emisiju, za naš blog o treningu. Ja ti želim puno sreće u nastavku karijere, znam da će biti brutalna, kao što je već sad, tako da... Hvala puno. Vidjet ćemo se, nadam se opet. Dogovorim. Nadam se da se dopala današnja emisija. Kao što sam obećao, vidjeli ste, Milena je mnogo elastičnija i razgibanija od mene. A ja bih volio da vi zapratite kanal i lajkujete ovaj video.
Vidimo se za nedelju dana u novom bazinu.